Pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan video na kanalu Be Social. U današnjem videu pričamo o osvešćenoj akciji. To jest zapravo, daću vam bukvalno metod. Koliko su praktični ovi moji videi, to je nevjerovatno. Morat ću malo bullshita da bacam. Ovo je sve bre, evo vam korak 1, korak 2, korak 3, razumeš? Morat ću da dam bre neke teorije, da pričam malo o nekim teorijama. Ljudi vole da slušaju teorije koje im ne pričaju praktične stvari i koje im onako osjećaju se da rade nešto korisno, a zapravo ništa korisno. Uglavnom, ovaj video za sad i dalje praktično. Pričamo o, samo da vidim, zvaću ga osvešćena akcija, još možete ga zovete oportunitetni trošak metod, to je termin iz menadžmenta. Mislim, šta god da gledate u vezi biznisa i marketing i prodaju i sve, čućete na milion mjesta to oportunitetni trošak. U prevodu, ako imate opciju A i opciju B i odaberete da opciju A, sve što ste izgubili time što niste odabrali opciju B je oportunitetni trošak. Uglavnom, šta god. Ili možete ga zovete šta još metod, šta drugo. U prevodu, kao i za svaki do sad, kao što uvek kažem, najbitnija stvar jeste da budete prisutni i kada ste prisutni možete da preduzimate osvešćene akcije. Kada ste na autopilotu, onda će jednostavno ćete preduzimati akcije koje vam mozak bude u tom trenutku kao životinja. Input uđe, navike u glavi, ovi neuroni krenu da pucaju i imate output i onda kao mindless zombie samo radite. Ako ste prisutni, onda možete da iskoristite taj, kako se zove, prefrontal cortex da odaberete zapravo šta želite da uradite u tom trenutku. Da biste naučili kako da postanete prisutni i da se probudite, pogledajte moj drugi video na tu temu koji se, mislim, zove baš tako, kako da budete prisutni, ili kako da uđete u sadašnji trenutak, što je stvar ista stvar. Uglavnom, ovo je jako prosto, znači jako prosto. Ima bukvalno ova 3 koraka, to je ovako. Kad god nešto krenete da radite, ili kad god nešto radite, evo na primjer, gdje mi je telefon? Gdje mi je telefon? Ne veze. Treba sad, evo ga. Uzmem telefon i krenem da listam Instagram. U tom trenutku uhvatim sebe da to radim, probudio sam se. Što više vežbate da budete u sadašnjem trenutku, češće ćete da se, kad uđete u autopilot, češće ćete da se budite. Znači da uđete u taj sadašnji trenutak. Kada ste u njemu, vi možete da se setite, ima ona šta drugo, to jest šta bih drugo mogao da radim u ovom trenutku, metoda ili oportunitetni trošak koji imam u ovom trenutku, ili osvešćena akcija, osvestit ću ovu akciju i onda kad osvestite tu akciju, onda se bukvalno zapitate da li je ova akcija koju sad preduzimam, naravno treba da imate svoje ciljeve definisane i onda pitate sebe, da li je ova akcija koju sad preduzimam akcija broj 1 koja će me dovesti do mog cilja. Osvešćena akcija. Ili možete pitati pitanje šta je drugo što ja bi mogao da radim u ovom trenutku što je možda produktivnije ili bolje za mene. U tom trenutku ako imate definisane ciljeve, znaćete šta je sljedeći korak. U tom trenutku možete, znači drugo pitanje koje možete da pitate jeste da li ova akcija koju upravo obavljam, da li će me dovesti bliže mojim ciljevima i da li postoji bolja akcija koju bih mogao da obavljam u ovom trenutku. To jest, na šta drugo bih mogao da se fokusiram na istom količinom energije, šta bih mogao da ulažem tu energiju drugo. Jer Instagram, to svajpovanje, lajkovanje, gledanje komentara, to troši dosta energije i dosta fokusa. Htio sam još nešto da kažem, uglavnom, znači ako imate definisan cilj, kad osvestite šta radite, htio sam da kažem još jednu stvar, na primjer sjeli ste da gledate film,
možda u tom trenutku najbolja akcija koju možete da preduzmete ka svom cilju jeste da sedete da gledate film. Zašto? Pa možda ste umorni, možda ste radili nešto već ka svojim ciljevima, možda ste samo umorni, možda ste radili nešto drugo, ali ste u tom trenutku umorni i možda bi bilo možda bi bilo kontraproduktivno da u tom trenutku zapravo radite nešto što ima veze sa vašim ciljem. Možda najproduktivnija stvar koju možete da uradite jeste da iskulirate, pogledate film, legnete da spavate i sutra da krenete da radite. Ili na primjer ako je 12 sati uveče, možda je najproduktivnija koju možete u tom trenutku stvar da uradite baš da legnete da spavate, a ne da uzmete da radite nešto što ima veze sa vašim ciljevima. Što znači, uzeo sam da listam Instagram, paf, probudio sam se, ili što je još bolje, jeste da ste budni sve vreme, ali ako ste već budni, ako ste u sadašnjem trenutku, neće vam se desiti da uhvatite sebe kako ste u pola listanja Instagrama. Ono što može da se desi jeste da vam telefon stoji tu blizu, okay? I da onda, i ako ste prisutni, mozak vidi telefon, ruka mahinalno krene, upali, već ste na Instagramu, pošto vam treba bukvalno 3 ova tapkanja, toliko je jednostavno da potrošite svoju pažnju, samo uradite ovo i tu ste. I onda u tom trenutku ako ste već bili prisutni, a ovo ste jednostavno mahinalno odradili, možete kažete ok, šta radiš, šta bi trebalo da radiš sad, pa trebalo bi da, ne znam, da pišem mail, trebalo bi da sređujem sajt, trebalo bi da pišem diplomski, bilo šta, ok, paf, zaključaš, baciš na krevet. Ili, što je još bolje, kada već jednom osvestite, ovo vam se desi možda 1-2 puta, uzmete taj isti telefon i stavite ga u neku fioku ili negde na nešto ili negde gde, znači stavite mu onaj avionski mod i isključite onaj zvuk i stavite ga negde, da vam ne bude tu pri ruci, jer onda nećete stalno morati sebe da zaustavljate kad vam ruka mahinalno krene. Uglavnom ovo bi bio taj video, prošao je dan, ali snimio sam video, okačit ću ga sad je 1:30. Da, jako bio ritam poremećen, uglavnom okačit ću video i onda kad se budem probudio snimat ću još jedan video, tako da za ova 2 dana jesu 2 videa, ali juče sam nekako loše isplanirao raspored i rano sam morao da idem na trening i onda nisam snimio taj video. Uglavnom, u današnjem videu sam podelio s vama bukvalno, kako se zove metoda, šta drugo, ovo sve prevedu na srpski, ali šta drugo možete da zovete, znači kad god nešto radite možete sebe pitati šta drugo, šta je to drugo stvar koju bi mogao upravo sad da radim istim intenzitetom koja bi me dovela bliže mom cilju, umjesto što radim ovo što sad radim, šta god da je to, igram igrice, ok, šta drugo mogu sad da radim, da li je ovo najbolja akcija koju mogu da preduzmem i koji je to oportunitet i trošak koji stvara, ok? U tom trenutku kada vam se javi ta akcija u glavi, sve što treba da uradite jeste da istrenirate sebe da istog trenutka prestanete raditi to što vam ne koristi. Znači istog trenutka, znači ne ono za 5 minuta, za 10, ne, istog trenutka. Znači igram igricu, najbolji deo partije je sad, ujevate, jel bi mogo nešto bolje da radim, da trošim svoju energiju? Pa da, trebalo bi da čitam knjigu. Alt F4, puff, exit, instant exit, bez da mi je uopšte krivo, instant exit, knjiga i krećem da čitam knjigu. Bukvalno osvestio sam to što radim, primetio sam da me to ne vodi nikuda i odabrao sam da radim nešto drugo u tom trenutku. I nisam napravio izgovor kao, a još samo 2 minuta, ne, istrenirate sebe da iste sekunde prelazite da radite nešto što je produktivno. I to je bukvalno mišić, ako kažete sebi da svaki put kada radite nešto što nije produktivno i osvestite to, da svaki put iste sekunde ćete jednostavno, čim vam se javi ta akcija u glavi koju biste trebalo da radite, da ćete samo da prebacite fokus na to drugo, bez ikakvih pitanja, počet ćete to da radite i da slušate sami sebe. Mislim, ista je stvari sa stvarima kao što su alkohol, šećeri, hleb beli i tako to, kada hoćete menjati ishranu. Znači, kažete sebi, ok, bukvalno ista stvar. Krenete nešto da jedete i svesni ste,
je li ova stvar najbolja stvar koju ja mogu da unesem u svoj organizam sad u ovom trenutku? Pa vjerojatno nije. Ok, skloniš ruku i uzmeš jabuku s ove strane, zagrizeš jabuku. Ili možda se u tom trenutku desi da ste, ne znam, toliko gladni i u tom trenutku tu stoji neki sendvič sa pečenicom i nečim, a sendvič je beli hleb i gluten i bla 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 bla. Možda je u tom trenutku bolje, možda u tom trenutku nema ništa zdravije tu da se pojede, možda je u tom trenutku bolje da pojedete to i da unesete nešto u svoj organizam nego da ne unesete ništa. Ali u tom trenutku morate bukvalno taj proces da prođete u glavi. Ok, u ovom trenutku je bolje da unesem to da bi imao energije da izdržim i poslije ću naravno da jedem nešto zdravije kad bude imalo, ali sad u ovom trenutku, naravno ne kao izgovor, nego ako stvarno nema ništa drugo, pojedeš to. Ili pojedeš par zalogaja. Ali konstantno da budeš svestan o tome što radiš i da praviš taj mišić, to je bukvalno mišić, da instant samo promeniš fokus, ok? Ovo mi sad nije najproduktivnija stvar koju bi trebalo da uradim. Ok, to gasim, to bacam i prelazim na ovu produktivniju stvar. Ili držim ovaj kolač u ruci. Ok, šta je ovo? Ovo je šećer, ovo je belo brašno, ovo je mleko. Ništa od toga nije dobro za moj organizam. Ok, kolač ovamo. I šta god, ne znam, pirinač. Pojedem pirinač. Jabuke, banane, jagode, puff, smoothie, orasi. Da, i također smatram da s vremena na vreme bi trebao da postoji taj ventil gde kao, ok, 2 nedelje sam jeo, znači 2 nedelje sam jeo zdravo, top sve, ok, poješću ne znam, pitu s višnjama, jedno parče. Ali, ako kažete jedno parče, onda pojedete jedno parče. Ako kažete, ok, eto, imam 2 parčeta pite s višnjom, onda pojedete 2 parčeta. Ali ako ste rekli 2 parčeta, a pojedete 3 parčeta, tu već pravite lufta da posle možete da kažete, a pa već si ovo prekršio, pa onda i ovo, i onda je to, ima svoj momentum koji se posle teško zaustavlja. Uglavnom, mnogo sam krenuo da pipam u ovom videu. To bi bio taj metod, znači osvešćena akcija, paf, prebaciš se na drugo i eto, to je bilo to. Pazi sad ovo, pazi ovo. Radi ovo za Instagram, zapratite me na Instagramu, gasi se bre. I zapratite me na YouTube ili subscribeujte se na YouTube kanal, pitajte šta god imate u pitanjima, ako imate nešto da pitate. To je bilo to u ovom videu od mene. Ovo je bio Stefan sa novim korisnim videom na kanalu Be Social. Za sad toliko. Vidimo se u nekom narednom videu. Namaste.